Liksi, dok kreće ovaj autobus? Pa, do Beograda. Do Beograda? Koga voziš od putnika, e? Vozim dosta linije. E, da vidim, e. Pa Boško. Gde si? E, gde ste ljudi, e? Vidi, ja sam do Pupona, e. Dokle voziš, Dixi? A? Pa do Beograda, rekao. Do Beograda vozač, e. Uuu, Boki, e. Ti možda gledaš i kroz gornje prozore, a? Gde si? Dixi, da li si spreman? Boki? Da, reći da loče da kreneš. Da. E, kreće. Mora da pritisneš dugme. Kreće! Evo, kreće! Kreće, ljudi moji. Boki? Gde si, Boki? Ćao! E, ko je na gornjem spratu, Boki? E, Boki! A ko je na donjem spratu? Mimi. Ti si, znači, na gornjem spratu, možeš pa? Aha. Vidi, moja glava već je pod prozorom. E, vozač, ljavo, vozač, gde si? Ćao, voziš dobro, Boga me. Vidim kakav je volan. Uuu, super je volan, e. Prti si malo to dugme da ubaciš u brzinu, e. Za koliko stižete, ljudi? Mimi, izbaci ruku i maše. Ćao! Ćao, putnici! Još, duga je vožnja ovo, dugo se vozi na more. Ideš na more, a? Evo, stigli smo. Uuu, super. Autobus je opet prazan. Ovo je vozi na... I ovde može da se prođe ovako. Mimi, kako se sviđa? Evo, ja sam super. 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 Ajde, izlazi. Ajde, izlazi se. Šta je bilo? Pa izlazite! Mi smo putnici! Pa, kako što ti izađu, ti će raditi? Pa ja mogu da stanem u ovaj bus. Evo, ja mogu da čak i proverim kroz ovaj veći prozor, tako se vidiš. Ako mogu ja? Ne možeš. Ali da sediš, sedi onda. Ajde, moram da ti na vidim. E, sad idemo na fontanu, ajde Dixi. Da. Najverovatniji ne radi. Najverovatniji. Čekaj, vidim pošto se ovajem. Dobro jutro. Pošto je ovaj? Ovako. Ima raznoraznih cena, komši. 1400 do 3000. 3000, to su ovih kvalitetni. Ima garancijom od 5 godina ako želite. Dobro, hvala. Pazi, pazi, ne radiš ništa. E, radi fontana, ljudi. Hoćemo da uhvatimo neke dinare. Da, pa razli, pa da želimo zelje. A ćemo tete da zavijemo neku zelju u ovom fontanu? Može. Ajde. Ajde. Daj neki zelju. A misli to bosku? Ajde, zamislite želju, ajde. Zažmuri, zažmuri, zaviš li? Ajde, baci. Ne,
Zamislili se. Bravo, Dixi. Aj ti, Mimi. Neće da idem. Ovo je protičeš, nemoj da protičeš gore to. Samo tako je. Kakva je? A? Super. Super. To je vodopad, ljudi moji. Vodopad. Bolje stavite na čajnik. Ne bude. Evo, tata će slikati. Vidi, Guta spava je. A? Guta spava, e, Kuco. Pojaj ga, dao ima jednu trapu. Da, ali baš ga briga, vidiš kako se odmara se. Molio se mnogo i mora da odmori je. Da, od šetanja. Od šetanja? Ćao. Ne znam, baš spava.